postoji mogućnost da se integriše sa Moodle-om, sa Sakajem i tako dalje. Na moodle.org, evo, za Moodle 2.5, a postoji i za verziju od 1.9 na ovamo, samo je naravno integracija malo komplikovanija. Postoji dokumentacija koja je vrlo obimna za starije verzije, za 2.5 je to lagano, znači potrebno je da se preuzmu dva fajla, evo ga 2.5. Dva fajla, jedan je sam Beagle Button, a drugi je sistem za